Dobro večer svima, hvala vam što ste došli na ovu tribinu. Večeras ćemo pričati o razlici dve emocije, zaljubljenosti i ljubavi. Naravno, povod je sutrašnji praznik, dan zaljubljenih, koji je i kod nas postao popularan kao što je to i u zapadnom svetu. Da napomenem samo da je taj praznik počeo da se slavi negde u 15. veku, kod zapadnih hrišćana, znači u katoličkoj crkvi. Isti svetitelj se praznuje i u pravoslavnoj crkvi 13. augusta. Znači, nije to nešto što, kako ovde ljudi misle, taj svetitelj nije naš, on je katolički, mi smo sad uzeli nešto da slavimo što ne postoji u našoj tradiciji. Ono što ne postoji ni u katoličkoj, ni u pravoslavnoj tradiciji, to je odnos prema zaljubljenosti. Pojam ljubavi je poznat u hrišćanskoj i judeo-hrišćanskoj tradiciji na kojoj je utemeljena evropska civilizacija, jer je i samo hrišćanstvo propovedalo ljubav. Apostol Pavle je napisao himnu ljubavi koja je do današnjeg dana neprevaziđena. Ali razlika između te dve emocije je ipak velika i o tome će govoriti Filip. Tako ću ja taj deo da preskočim. Ono što ću da napomenem jeste da apostol Pavle u svojoj himni ljubavi napominje da je ljubav trajna, da dugo trpi, da se svemu nada, da ne traži svoje. Tako piše. Znači, ona nije sebična, to nije nekakva sebična emocija. I on govori još, džaba mi svo znanje, džaba mi da sam prorok, džaba mi, nemam pojma, da znam anđelske jezike, ako ljubavi nemam, ništa sam. Znači, hrišćanska tradicija postavlja ljubav kao najveću vrlinu. U Evanđelju Svetog Jovana se čak pominje da je Bog ljubav. Tako da je za hrišćansku tradiciju ljubav nešto što nije nepoznanica. Uostalom, kao i za druge tradicije, ali i hrišćanstvo baš isticalo taj pojam ljubavi. Zaljubljenost, recimo, kao ideja u toj srednjovekovnoj, recimo, književnosti i kulturi, nije poznata u hrišćanskoj Evropi. Kod nas, recimo, na ovim prostorima postoje pesme o ljubavi, postoje pesme, recimo, Banović Strahinja, to je jedna jako dobra pesma, koja govori da je ljubav iznad viteštva. Viteštvo je u ono vreme bilo nešto što je bila najveća moguća vrlina. Ali je Banović Strahinja iz ljubavi prema svojoj ženi prevazišao i nekakve viteške kodekse. Stefan Lazarević je napisao pesmu Slovo ljubve, znači, te stvari nisu nekako bile tabu na ovim prostorima, ali ne postoji, kao što kažem, tradicija veličanja zaljubljenosti. Bilo je možda, ovde su bili uglavnom brakovi ugovoreni, sve negde do početka 20. polovine 20. veka, pa tako je bilo i u zapadnoj Evropi. Bilo je možda izuzetaka, recimo, da devojka pobegne, nemam pojma, za nekog momka ili da je hajduci nekakvi otmu iz neke zaljubljenosti. Bilo je takvih momenta, znači nije bilo sad, apsolutno da ljudi nisu znali za te stvari, ali jednostavno kultura, ta srednjevekovna hrišćanska iz koje potiče kasnije ova naša, nije negovala takve odnose. Danas, recimo, u svetu Azija i Afrika i narodi koji tu žive, oni ne neguju uopšte kulturu zaljubljenosti. Većina brakova su na tim prostorima i dalje ugovoreni brakovi. Kod nas je zaljubljenost kao pojam najviše stigla preko masovnih medija, Holivuda, i to je nekakva savremena mitologija u koju trenutno veruje popriličan broj ljudi, znači najveći deo populacije na ovim prostorima i u zapadnoj hemisferi veruje u zaljubljenost. I imamo u holivudskim filmima gotovo u svim
tematike, svim žanrovima se zaljubljenost nekako propagira kao vrhunac ljubavi, kao nešto što je smisao u stvari ljubavi, ne nešto, ali je to obrađenost dosta utilitaristički. Ljubav i zaljubljenost se gledaju kao nešto što nama lično donosi ispunjenje životnog smisla i onda posle toga ide i blagostanje uz to sve i skladan život, znači kao korisnost. To jeste odlika tog zapadnog protestantskog sveta, da se sve gleda kroz korisnost, pa se tako i zaljubljenost, zaljubljivanje i ljubav gledaju kroz korisnost. Naravno, to je u savremenom dobu, 21. vek je definitivno vreme potrošačkog društva i ta kategorija je nekako potisnula sve ostale u drugi plan, više nisu bitne ni nacije, ni države, ni tradicije, sad je potrošnja, biznis i trgovina u prvom planu. I na toj temi zaljubljenosti upravo sutra će dosta trgovaca da zaradi para, tako da to isto ne smetnemo s uma. Otprilike ovim bi završio uvod u ovu priču i dao bi reč sada Peđi ili Filipu, ko hoće. Neka Filip nastavi, Peđi, ovo ćete kasnije. Okej, dao ću Peđi. Dobro večer svima. Ovo je jedna, meni iskustvo pokazuje, najproblematičnijih tema za predavanje, tribinu i radionicu. Mi ovde pričamo o razlici između ljubavi i zaljubljenosti, ali ono da budem otvoren, ta tribina ima u stvari svrhu i cilj da se negde razoruža koncept zaljubljenosti i da se negde razotkrije koncept zaljubljenosti i da se negde daju argumenti zašto je zaljubljenost jedan pogrešan koncept kojim se većina ljudi u zapadnom društvu vodi. I onda je to problematično da neki određen procenat ljudi to jako teško prihvata. Prihvata teško zato što su negde ceo život verovali u koncept zaljubljenosti. Koncept zaljubljenosti se glorifikuje. Glorifikuje se od bajki, Željko je spomenuo holivudizaciju, ali i romantizam kao pravac i bajke, pa onda na kraju Hollywood. I uopšte, zaljubljenost je nešto što je društveno ne samo poželjno, nego i glorifikovan pojam. A mi sad ovde, odnosno ja sam namirio da ga negde razotkrijem i da ga proglasim krivcem i negativcem. I to neki ljudi prihvate, neki ljudi kažu da slažem se, ali određen broj ljudi ne voli to da čuje i brani zaljubljenost. Tako da, eto, jeste problematično zato što zadire u ljudsku vrednost. Nekim ljudima je zaljubljenost visoko na lestvici vrednosti. E sad, psihologija i psihoterapija generalno ima tu manjkavost da ona uvek retroaktivno reaguje. Znači, nema tu moć anticipacije, odnosno predviđanja problema, nego problem nastane, najčešće u odnosu pojedinac društva, pa kad problem nastane, onda mi definišemo da taj problem postoji, mi ga uvedemo u nomenklaturu, a tek onda počinemo da ga tretiramo. Jel? Tako radi i Svetska zdravstvena organizacija i uopšte cela medicina, pa tako i psihologija i psihoterapija. I onda šta mi ovde imamo? Mi ovde imamo nešto što konačno onako možemo da definišemo da je to ozbiljan hronični problem u partnerskim odnosima, posebno opet kažem u tom zapadnom društvu. I to je negde ono što čovjek, ako se ne bavi time i ne proučava to i ne gleda statistiku, može ovako golim okom ad hoc da kaže da danas ne štima baš sve kad su u pitanju partnerski odnosi. Dobro, znači imamo definisano stanje, a stanje je takvo da imamo problem u partnerskim odnosima. E onda nas to negde motiviše, odnosno i stručnjake motiviše da proučava šta je koren problema. I sad, to nije laka priča zato što uvek ima više tih varijabli, odnosno više stvari uzrokuje problem. I sad, ono što jeste iznenađujuće za neke ljude, da se u toj analizi šta je problem u partnerskim odnosima istaklo zaljubljenost kao možda krucijalna stvar i najveći problem kad su u pitanju partnerski odnosi. I to stvarno bude za ljude iznenađenje. Kako je sada zaljubljenost najveći problem? Zar nije zaljubljenost nešto što u stvari je lep osjećaj, prijatan osjećaj, ekspresivan osjećaj, nešto čemu težimo i tako dalje. I kažem, za sada se to razrađuje, ali negde onako već nekih 10 godina je zaljubljenost proglašen
krivcem, glavnim krivcem partnerskih odnosa. Tako da ja evo sam tu da negde zajedno razgovaramo, da izvedemo neke hipoteze, ideje koje, i argumente koje u stvari stoji iza toga da je zaljubljenost potpuno, ja volim da kažem, stranputica i da zaljubljenost nije put u ljubav, nego put u razočaranje i tako dalje. Znači, kažem, negde moja ovde ideja jeste da pomalo hrabro napadnem zaljubljenost i držao sam neka predavanja i radionice i tribine gde je bilo dosta ovako interaktivno za razliku od ovog i da posebno mladi ljudi imaju tu potrebu, što je potpuno u redu, da se protive ono konceptu i da brane zaljubljenost i to je u redu, takva reakcija u redu, ali evo ja ću, kažem, ovde hrabro da napadnem zaljubljenost i za sada je to, znači, s moje strane, kad je u pitanju uvod, za sad neću da iznesem jedan argument protiv zaljubljenosti, za sad sam samo rekao šta ću da uradim, a imam vremena napadne. Dobro, evo, Filip mi je dao neke ideje dodatne o kojima nisam razmišljao, ali je spomenuo razočaranje, što mi je, ajde, ja ću sad ljubav da obradim sa nekoliko različitih aspekata. Jedan od tih aspekata je istorijski. I Filip je već pomenuo romanticizam, odnosno deli se, ljudi se dele na klasičare i romantičare. Romantičari su u suštini ljudi koji sve vole da doživljavaju, više su taktilni, više vole da je nešto, kao što je Filip rekao, ekspresivno, da je izuzetno snažno, izuzetno emotivno i prosto adrenalinski, da se tako izrazi. Dok su klasičari, sa druge strane, ljudi koji vole neki mir, stabilnost, da nema previše tih skokova i padova emotivnih i tako dalje. Sad govorim konkretno isključivo o emocijama i kako ih klasičari i romantičari doživljavaju na drugačiji način. Međutim, da se vratim malo u istoriju. Postoji grčka reč za umetnost, kalitehni, odnosno dobra veština. I postoji latinska reč za umetnost koja je nastala kasnije, a to je ars, odnosno umetnost onako kako je mi znamo, umetnost sa kojom se mi najčešće danas srećemo, a to je slikarstvo, ekspresionizam kroz literarna dela i tako dalje. E sad, kalitehni, odnosno dobra veština, potiče zapravo iz postulata da je nešto umeće, da je nešto veština i da postaje umetnost tek kada se razvije do nekog maksimuma. A ars kao ars potiče iz postulata da je umetnost prosto ekspresionizam. Zato imamo tu ideju umetnika koji vole da pate, koji su alkoholičari, narkomani itd., koji sve doživljavaju na razne načine. Međutim, ja pošto sam završio Oli metod, tako reći olijevac po ovoj, kako se to moderno kaže, na oliju smo obrađivali sposobnost za ljubav i rad kao dve usko povezane veštine. E sad, da ja to malo povežem, da pokušam da vam objasnim što jednostavnijim rečnikom. Prema ljubavi i prema radu bi trebalo u suštini imati isti odnos. Naime, ako volimo svoj posao, posao ne može da nam uzvrati ljubav, ali je to nešto što mi prosto volimo da radimo. Isto tako, sad neko će reći ovo je više platonski, ali druga osoba kojoj se mi posvećujemo, koju volimo, treba da, ajde da se vratim samo jedan korak nazad, ono što nam posao donosi je neka stabilnost, sigurnost u našem životu, u smislu imat ćemo da se prehranimo, da jedemo, da krov nad glavom, da platimo račune i tako dalje. Isto to, znači isti reciprocitet bi trebalo da imamo prema drugoj osobi, znači da nam nešto donosi,
ali da ne očekujemo da će svaki put da bude sjajan dan, kao što na poslu nije svaki put sjajan dan i kao što nekad možemo imati razmirice sa šefom, klijenta koji nam se ne dopada, klijenta koji nam nije platio za nas koji radimo kao freelanceri. Znači, postoje razne stvari. Isto tako i u ljubavi mogu da postoje razmirice sa partnerom, odnosno partnerkom, i da prosto nekome trenutno nije dan. Zato što klijent nije platio, zato ćemo možda imati neke razmirice, ali to sa druge strane, ok, ne bi trebalo da se posao prenosi u ljubavi obrnuto. Ali, ajmo sad ovako. U našem jeziku ljubiti i voleti su vrlo dve različite reči. Zašto sam pomenuo te reči? Voleti potiče od korena reči volja, a ljubiti od korena reči ljubav. Na staroslovenskom jeziku ljubljenje je u suštini osjećanje. Volja je i dalje volja. Znači, mi pokazujemo inicijativu, pokazujemo voljom učinkovitost, pokazujemo rešenost. Znači, to su stvari koje pokazujemo voljom. I to su stvari koje zapravo u našem narodu kroz jezik koje se u našem narodu pokazuju kroz jezik. Znači, naš narod, da ponovim, kod nas tri reči ja te volim, znači ne ja te ljubim, imaju te dve rečenice imaju potpuno drugačije značenje. I pošto je Filip malo pre spomenuo razočarenje, da se vratim i na to. Zaljubljenost kao emocija je u suštini očaranost nečim. I očaranost, jedino očaranost može da dovede do razočarenja. Na koji način? Nešto čime smo očareni sagledat ćemo iz nekog ugla koji prosto nije realan. I sama reč to govori. Od korena reči čar, odnosno magija. Čarati. Čarati, da. Omađijan, praktično. Očaran. I onog trenutka kad se magija razbije, kad se razočaramo, onda vidimo realnu sliku i realno stanje stvari. E sad, razočarenje ne mora nužno da bude uvek, jer vrlo moguće da i kroz celokupnu tu magiju mi možemo da vidimo stvarnu sliku, ali da pustimo da magija potraje dok se, jel da, ne završi i dok ne dođemo u taj stadijum da prosto nastavimo da funkcionišemo nekim svojim normalnim tempom. Sad bih predao reč Filipu. Meni. Da. Dobro. U tom procesu analiziranja ljubavi i zaljubljenosti i proglašenju zaljubljenosti kao krivca najvećeg partnerskim odnosima, pošlo se od toga koja su to pogrešna uverenja koja dominiraju kod većine ljudi. I onda vrlo jednostavno došlo se do toga da pogrešne uverenja idu u pravcu da ljudi smatraju da je zaljubljenost nužno prva faza ljubavi i da je samim tim i deo emocije ljubavi, početni deo emocije ljubavi, znači da je zaljubljenost koja prerasta u ljubav. To se istaklo, odnosno to se pronašlo kao jedan od najvećih zabluda ili, kako mi kažemo, iracionalnih uverenja, pogreški. Zaljubljenost nije prva faza ljubavi i to je jedna od najvećih greške koje, kažem, masovni ljudi rade. Odnosno, zaljubljenost, kako je to Peđa sad negde i naveo, i ljubav su dve potpuno različite emocije. I u stvaranju, potpuno u svom mehanizmu, su različite emocije. Sad, ajde da istaknemo neke stvari. Emocija ljubavi je, na primer, mi imamo jedan drugi naziv za emociju ljubavi i zovemo emocionalno vezivanje. I meni se u stvari jako dopada da se baš umjesto ljubavi koristi izraz emocionalno vezivanje, zato što kada se kaže emocionalno vezivanje, to negde se
osjeća da tu iza toga stoji jedan proces, da to nije onako, ne dešava se u momentu i brzo, nego da iza toga stoji vezivanje, znači osjeća se da je to neki proces. I iza emocijne vezanosti, odnosno emocije ljubavi, jedan od glavnih uslova da bi se neko emocijno vezao za nekog, odnosno volio ga, jeste vreme. Znači, određeno vreme mora da prođe da bi se mi emocijno vezali, osjećali emociju ljubavi. A zaljubljenošću nije potrebno vreme. I kako kaže, jel, Bora Đorđević u onom stihu, zaljubim se 5-6 puta, u roku je 3 minuta, ja to često volim da kažem, zato što negde to jeste karikirano, ali u praksi to negde baš bude tako, zaljubim se 5-6 puta, u roku je 3 minuta, što taj stih dobro ukazuje na to da za emociju zaljubljenosti nije potrebno vreme, nego može da se desi u jednom trenutku, u jednom danu, u jednom satu. E, zašto za emociju zaljubljenosti nije potrebno vreme, a za emocijnu vezanost ljubav jeste? Pa zato što, i to je Peđa negde krenula da priča, zato što iza emocije zaljubljenosti stoji dva mehanizma, to je idealizacija i projekcija. Znači, mi imamo idealnu sliku nekog našeg partnera i onda kada sretnimo osobu koja ispunjava neke od tih uslova, mi pripišemo, projektujemo, tako se kaže, tu idealnu sliku na tu osobu. To bi otprilike značilo da mi imamo negde u nekom nesvesnom nivou, na primjer nekih 19-20, nije sada važno, elemenata koje naša slika idealnog partnera sadrži u sebi. Onda mi sretnemo osobu koja ima 3 ili 4 od tih 20 elemenata, a ostalih 15 projektujemo i pripišemo. To delimo. I kada se zaljubimo, a posle se, kada dođe faza razočaranja, umemo i naljutiti na tu osobu zato što nema te elemente koje u stvari nije ni dužna da ima, nego smo i mi prepisali, projektovali, idealizovali. Tako da iza emocije zaljubljenosti stoje, još jedno ću ponoviti, dva ključna mehanizma, jeste idealizacija i projekcija, i samim tim emocija zaljubljenosti nije realitet i nije objektivno stanje stvari. I sve analize pokazuju da zaljubljenost kao emocija ima rok trajanja, pa se negde spominje između 6 meseci i 2 godine. Je neki maksimalni rok trajanja. Vi možete da se zaljubite u ponedeljak ili već u četvrtak, već da niste zaljubljeni, ali neki kad se pita koliko je maksimalni rok, pa negde između 6 meseci i 2 godine. Tako da stvarnost je negde bolna, umjesto da zaljubljenost bude prva faza ljubavi, zaljubljenost je prva faza razočaranja i potpuna stranputica. I kažem, to ljudi ne vole nikako da čuju, neki vole da čuju i neki kažu da već duže vreme i oni tako razmišljaju i da možda više i nemaju sposobno zaljubljivanja, ali da su se pitali da li ste imali sve u redu i tako dalje, i onda im doživaju lakšanje kada čuju ovako nešto. Jer iza emocije ljubavi stoji emocijno vezivanje, vreme i nešto što je smirenije i trajnije. I nema tih amplituda, tih ekspresija kao što ima u zaljubljenosti. Tako da je zaljubljenost jedna vrsta opijenog stanja, jednog stanja koje nije realno, i osoba koja ne razgraniči ove dve stvari, ona negde može da upadne u obrazac zaljubljenosti ili čak neku zaljubničku ovisnost. To znači da postane ovisna o tom, kako oni moram da kažu, divnom stanju zaljubljenosti, pa se tu sad spominju leptirići, spominju se razne osjećaje, i onda pošto zaljubljenost ima rok trajanja, njih to prođe, onda oni idu na sledeći objekt zaljubljenosti, pa kad ih to prođe idu na sledeći objekt zaljubljenosti i neki tako mogu da ponavljaju taj obrazac ceo život. Sad je rano da vas da pitam ovde nekog da li na primer brani koncept zaljubljenosti, zato što bih ja voleo, i neću sada vas pitam, ali evo najavljujem takvo pitanje i osnažujem svakog ko ovde misli da zaljubljenost nije stranputica, da slobodno to kaže, zato što bih imao jedno pitanje koje onako može da nas odvede u jednu konstruktivnu diskusiju. Tako da eto, znači za početak, zaljubljenost i ljubav nisu iste emocije, i Željko je spomenuo da neka društva, a stvarno neka društva nemaju sposobnost, odnosno ljudi iz nekih društva nemaju sposobnost zaljubljenosti. I šta je tu još osnovna razlika? Znači, ljubav osjećaju kao emociju koja se stvara u limbičkom sistemu, svi ljudi na ovom svetu osjećaju ljubav, a zaljubljenost ne osjećaju svi. Postoje u Africi i u Aziji
društva u kojima ne postoji koncept zaljubljenosti. Šta to znači? To znači da je zaljubljenost, mi kažemo, konstruisana emocija, socijalno konstruisana emocija. To znači da ona postoji u društvu i pojedincima samo ako je neko spolja konstruisao. Bilo kroz bajke, romantizovanje, filmove, nasleđen jedan obrazac kulturološki, znači da je konstruisana. A kad nije konstruisana, onda ona bazično ne postoji i ne spada u takozvanih šest primarnih emocija koje karakterišu sve ljude na svetu. A ljubav, to je emocija koju osjeća svaki čovjek na svetu, za razliku od zaljubljenosti. Ok. Ko će da preuzima? Da, mislim, ja sam, pa dobro, sad nabio mi to u usta. Sad je Filip već prešao u definiciju toga, te dve emocije, ljubavi i zaljubljenosti. Za razliku od zaljubljenosti koja je trenutna, koja je euforična, koja je neka vrsta magije, kao što je Filip rekao, koja, ali ljudi žele s druge strane tu magiju da to žive i to je ono što u savremenom društvu i najviše doprinosi pojavi zaljubljenosti, što ljudi pokušavaju nekako kroz taj doživljaj magije da idu lakšim putem. Magija je inače put kojim se lakše ide. To je dobijanje stvari preko veze. Znači, to bez nekog truda ličnog. Razlika između zaljubljenosti i ljubavi, ljubav nije magija. Ljubav je nešto, ljubav je realnost, ona se gradi. Za ljubav je potrebno vreme. Za zaljubljenost može da bude sekund. To je baš magijski, kao što je rekao Filip. Pa projekcija, da. Da, pošto je to projekcija, ali za ljubav je potrebno vreme, za ljubav je potrebno pre svega i žrtva, jer bez žrtve ljubav nema snagu. Ako mi nismo spremni da, to sad ne mora da bude neka ekstremna žrtva, nemam pojma, da se položi život za nekoga, mada i to isto u stvari pokazatelj, to je pokazatelj najveće ljubavi, spremnost da se za nekoga žrtvujemo svojim životom. Ali, ajde recimo, to se danas od nikoga ne traži, uglavnom se to od nikoga ne traži, ali mi danas kao društvo nismo sposobni ni da pretrpimo ni najmanje nekakve stvari u partnerskim odnosima, u prijateljskim odnosima, u bilo kakvim drugim odnosima sa drugim osobama. Nismo spremni jer smo sebični. I zato nam je bliži koncept zaljubljenosti, koji je u stvari koncept sebičnosti, nego ljubavi koje je u stvari ono što se daje. Ljubav je veća što se više daje, a zaljubljenost je veća što se više uzima. I to je na neki način moje viđenje te razlike između zaljubljenosti i ljubavi. Stari Grci su zaljubljenost doživljavali kao bolest. Evo sad čujem od Filipa da to je savremena psihologija tako gleda, ja to nisam zaista znao. Pa čak i Svetska zdravstvena organizacija je blizu toga da zaljubljenost proglasi bolest. Zato što postoje simptomi kod zaljubljene osobe koji ukazuju da to stanje nije, da je to aberantno stanje. Pa da, to stari Grci su baš zbog tih simptoma i proglašavali zaljubljenost kao da. Stanje bolesti. Dok je ljubav nešto ipak što mi moramo da uložimo trud. Dugovečni brakovi, znači oni koji opstaju decenijama, nisu sazjedani na zaljubljenosti. Ona je mogla biti početna faza, ali ako nije prešla u ljubav, ti brakovi po običaju propadaju. A to podrazumeva da ljudi u toj zajednici, ili kako kaže Filip, partnerskim odnosima, da moraju da osluškuju jedno drugo. Moraju da se žrtvuju jedno za drugo, moraju da trpe jedno od drugoga. Recimo u pravoslavnoj crkvi, kada pop venčava tamo dvoje, oni onda idu u krug tri puta, tada im peva jednu himnu koja otprilike glasi ovako: sveti mučenici koji ćete dobro postradati. Znači on njima pop tada bukvalno naglašava da su oni mučenici, da će da stradaju u tom braku.
ljudi ne razumeju staroslovenski pa se raduju tom venčanju, uglavnom njima je to super događaj, spektakl, oni kažu ovo kako je bilo lepo, stavili su nam krune na glavu. Da, ali te krune su u stvari simbol mučeništva, a ne nekakvog carskog gospodstva. Stare tradicije, kao recimo što je pravoslavna crkva, oni su znali da je to u stvari, da je ta zajednica jedna vrsta stradanja. I to, kroz to stradanje, čovek u stvari se usavršava. To nije stradanje na štetu čoveku, nego je to stradanje na izgradnju, na razvoj ličnosti. Sve zrele ličnosti, stariji ljudi pogotovo, znaju da ne postoji uspešan brak bez stradanja. Ali to stradanje, kao što kažem, nije neko katastrofično. To je u stvari ono što mi moramo da dajemo u tom zajedničkom životu. To je ono što od nas ne da se očekuje, nego mi kroz to davanje zapravo izgrađujemo svoju ličnost. I što više dajemo, više postižemo na sebi. To je poenta tog zajedničkog života i odricanja u njemu. Danas se nema više volje za to, jer je preovladala sebičnost, preovladao egocentrizam, mnogo ljudi su narcisoidni i oni ne vide uopšte razlog zašto bi u jednom braku bilo šta davali onom drugom. Oni kad uđu u brak, oni samo očekuju da se njima daje. I zbog toga, nažalost, većina brakova danas se razvodi posle nekoliko meseci ili par godina. Jer jednostavno niko, svi imamo slobodu, zašto bi sad ja nekome davao ceo život, a od njega ne dobio ništa. To je glavni problem savremenih brakova. Osim toga što nisu, nekako smo iskočili iz te tradicije koja je nekada to znala da reguliše, i onda smo uzeli neke stvari s kojima se ne snalazimo najbolje. I otprilike... Otprilike, ajmo dalje. Završio, da. Željko me je sad podsjetio na nešto. Kada je rekao... Samo da vidim. Da, sebičnost. Sebičnost je odlika narcisoidnog društva, odnosno društva današnjice. Jer mi, mnogi psiholozi i sociolozi tvrde da se mi u stvari nalazimo u jednom dobu narcizma. E sad, koliko zdravog ili nezdravog, to je već na drugima da prosude. Ali u svakom slučaju, u današnjici se veliča pojedinac naspram zajednice. Znači, pojedinac je mnogo vredniji nego zajednica u nekim slučajevima. Govorim konkretno o zapadnom svetu, zapadnoj kulturi, to je u Aziji već malo drugačije. Dobro, ali, mi pripadamo toj zapadnoj kulturi. Mi, da, to sam upravo htio da kažem, mi toj zapadnoj kulturi i pripadamo. Kulturološki, da. Da, iako smo, ajde, da kažem, centralna Evropa i bili smo pod Turcima 500 godina i tako dalje, imamo mi tog istočničkog u sebi, ali ne toliko koliko možda mislimo da imamo. Ipak smo mi zapadnjački nastrojeni. Ta narcistička kultura u stvari vrlo moguće da i ona sama po sebi romantizmom veliča je, kao što sam rekao, prvenstveno pojedinca, a zatim i zaljubljenost tog pojedinca. Odnosno, pogledajte samo u poslednje vreme koliko ljudi je očarano idejom nekog drugog pojedinca. Do malo pre je bio Steve Jobs, sad je to Elon Musk, pa imamo Marka Zuckerberga. Mislim, to su sve ljudi koje, ajde da kažem, milenijalci takozvani, gledaju kao u bogove. Veličaju se pojedinci, prosto na neki romantičarski način se doživljavaju. Doživljavaju se kao da su oni, kao što sam malo pre rekao, gotovo božanstva. I svaki poduhvat današnjice, odnosno čoveka današnjice koji pripada toj narcističkoj kulturi, u stvari je neki romantičarski poduhvat, neki kao potraga za nečim,
ne znam, kao Indiana Jones koji ide da, ne znam, traži, kako se zove, kristalnu ovu lobanju. Prosto, ne znam, ili vitez koji ide da spasi princezu od zmaja. Vrlo, to je sve vrlo slično. Znači, svi su u nekoj potrazi za nekim nerealnim, odnosno očaravajućim aspektom sebe. I vrlo često, u jako mnogo slučajeva ćete na društvenim mrežama upravo to i videti. Ljudi koji sebe predstavljaju tako da bi očarali druge ljude i da bi ih privukli. To je nužnost društvenih mreža, ti drugačije se tamo ne možeš ni predstaviti. Da. Nažalost, u današnje vreme drugačije ne možeš ni predstaviti na društvenim mrežama, ali dobro. E sad, želeo sam da vam ispričam jednu anegdotu, samo ovo je bio prvi šlagvort koji mi je Željko dao, pa sam hteo da se nadovežem na to. Ali anegdota je o jednoj mojoj prijateljici, kojoj ja beskrajno volim da se razumemo, najbolji smo prijatelji već godinama unazad, i ja sam nju zvao lovac na leptiriće, zato što dok traje zaljubljenost, ona je u redu. Kad prestane zaljubljenost, razočarenje, potpuno ista priča je bila, potpuno je bilo očekivano naše neko, ajde da kažem, zajedničko po znacima navoda odrastanje, jer mi se znamo recimo nekih 15 godina, i to neko naše zajedničko odrastanje, ona je uvek patila za nekim momcima, uvek je nešto ili su nedostupni, ili su emotivno nedostupni, ili su oženjeni, pa ne znam nije šta, ali bilo je nekako očekivano kad sam ja proradio šta ona u stvari radi, kad sam procesuirao to u svojoj glavi, nekako sam rekao, pa ova devojka će se udavati jedno tri puta, verovatno, i evo zaista je tako, ona ima, ok, nije treći put, drugo dete s drugim mužem, ali mislim, ne da mislim, nego sad je već u njenoj glavi druga priča, prestala je da juri leptiriće, jer je sa prethodnim mužem shvatila da to nije baš najbolji put da se izgradi neki zajednički život. Ali je skupo shvatila. Da, skupo je shvatila, da. Dobro, deca jesu neka kompenzacija prijatna, ali je to skupo plaćeno. Dobro, ok. Da. Skupo na ličnim pogreškama, ali kad se stvari razlože, stvari su stvari vrlo jednostavne. Svi mi imamo piramidalno postavljene naše vrednosti. Pa sad nekom je brak na prvom mestu, zdravlje, porodica, nekom sasvim nešto drugo. Uglavnom imamo neke naše vrednosti, prvih pet, na primer, vrednosti i druga osoba partnera. I onda mi uđemo u neku vrstu zajednice partnerskog odnosa s nekom osobom. I onda proverimo te naše vrednosti, da li su nam slične. I ako su slični, onda mi imamo dobar uslov da taj odnos bude funkcionalan. I sad ako je odnos funkcionalan, onda mi donesemo odluku da želimo da budemo sa tom osobom, i kada donesemo odluku, onda budemo sa tom osobom, i kroz izvesno vreme, faktor vreme, mi nudimo sebi šansu da se emocionalno vežemo za tu osobu i ona za nas, i da se rodi ljubav. Čekaj, izvini. Da? Zar to nije trgovina? E, tako je, to su pitanja. Zar to nije onda, šta je sad to, kakav je to? Tako je, to je dobro Željkovo pitanje, kakva je sad to ljubav? Vi se sretnete, odlučite, pa ste odlučite da budete, onda proverite vaše vrednosti, pa onda kad proverite vrednosti, ako konstatujete da su vrednosti donekle slične, onda proverite da ste funkcionalni, pa kad ste funkcionalni, onda budete zajedno, date sebi vremena da se emocijno vežete, emocijno se, pa to nije to. Jer šta kaže hollywoodski film, dve osobe se slučajno sudare, ispadnu papiri, sadne da pokupi te papire, pogleda ovako kako se saginu, malo kleknu, pogleda gore i bam, rodi se ljubav do kraja života. I to u praksi ne funkcioniše, a ovo što sam rekao je, to ljudi ne vole, ljudi vole magiju, vole da to bude intenzivno, da ne bude tako obično. I onda njih volim da pitam, dobro, ok, kako bi onda vi prošli da preko koncepta zaljubljenosti kupujete automobil? Odete na autoplac, umesto da proverite automobil, vi sa 20 metara ovako gledate, uf, zaljubio sam se u onaj, daj mi daj. Ili stan da kupite preko koncepta zaljubljenosti.
Šta se dešava? Pa povećavamo šansu da kupimo pogrešan auto, neadekvatan auto za nas i neadekvatan stan. I ko kupuje stan, auto ili šta god preko koncepta strasti i zaljubljenosti? Niko, nego mi to lepo dignemo haubu pa proverimo i tako dalje i onda povećavamo šansu da kupimo adekvatan auto za nas i adekvatan stan i sve ostalo. A u ljubavi, eto, se ne ponašamo iz nekog razloga tako, nego su nas pogrešno naučili da trebamo sa 20 metara ovako da ugledamo i da kažemo, to je to. I posle još budemo razočarani što to nije to. Nismo digli tu haubu, jel? Ali ljudima to bude obično, bude, kako si mi ti Željko pitao, kako je to onda proračunato? Trgovina, suviše racionalno, proračunato. I onda kažu, to je bez veze, to je jako proračunato, ja se držim svog koncepta zaljubljenosti, to je prava stvar kad mene to razvali sa perom, a kad me više pusti sa perom, onda ću da idem sa nekim drugim, trećim, desetim, a tu u stvari Peđa više puta iskoristio taj izraz sebičan, jeste zaljubljenost umjesto veličanstvenog osjećaja, on ima sebičan jedan koncept gde vi u stvari želite da sebi napravite to euforično stanje i sad stvarno izvinjavam se na tom komentaru, ali negde to smo Željko ja konstatovali, onda je stvarno časnije da uzmete kokain pa da šmrčete i da budete lepo euforični, malo košta, ali bar časnije nećete zezati drugu osobu, treću, petu i desetu. Tako da, eto, ja jako volim da se obrušim u koncept zaljubljenosti i jako volim kada mi neko parira i zato pozivam da neko kaže, ne slažem se, zaljubljenost jeste pravi put i onda volim da nešto pitam, ali ima neko ko bi rekao da se ne slaže, to je potpuno redno. Ne, meni se sad zaintrigirao time što je to, napravio se od toga sad nekakvu trgovinu, znači to je brak kao biznis. Šta je sad tu časnije, brak kao biznis ili brak kao čarolija? Da, to nije brak kao biznis, nego to je emocija ljubavi i emocijalnog vezanosti koja ali tiha. Dobro, ako moramo prvo da zavirimo pod haubu, mislim, a što to značilo, onda znači to ti ipak, ti sad odmeravaš to, znači ti ispituješ da vidiš da li ti to odgovara. Znači, tu nema nikakvog čarola, nema nikakvog feelinga. Da, jeste, nema feelinga, vrlo deluje sterilno. Da, da. Ja kada tako odmeravam i kada to zagovaram, ja u stvari pozivam ljude da se ne projektuju i ne projektuju svoju idealnu sliku, idealizaciju na nekog tamo nedužnog čoveka i još da se posle i naljutimo što kažemo, nema to što smo projektovali. Tako da, nažalost, mnogih ljudi, da, jeste, odabir partnera je, ako ćete tako, meni nije sterilan, ali ako ćete da se držite koncepta zaljubljenosti, onda da, jeste sterilan je. I ja volim da pitam, pa evo, Željko mi se da li iskreno ili ne, nije sad važno konfrontirao, i onda volim da pitam, na primer, ljude pitam, pričamo o emociji ljubavi. Ok, emocija ljubavi je emocija ljubavi. Nema ljubav 1, ljubav 2, ljubav 3, ljubav 5. To je emocija ljubav, je emocija ljubavi. I onda pitam ljude koga vi sve volite. I šta ljudi kažu? Najčešće kažu roditelje, brata, sestru, kućne ljubimce, baku, deku, neku tetku i otprilike nekih desetak ljudi nabroje da vole. Ja ih jednom pitam, dobro, znači vi ste sada otprilike nabrojili 10 ljudi prema kome osjećate emociju ljubavi? Oni kažu da. Ok. Onda ih ja pitam da li ta emocija ljubavi prema tim osobama je euforična, strastvena, imate leptiriće, žmarce ili ona tiha, trajna, mirna, pa vas malo i nerviraju, ali opet ih volite, pa kažu mirna, trajna, tiha. Ok, onda ih pitam, zašto bi ljubav prema partneru bila drugačija, ako pričamo o ljubavi? Zašto bi onda, ja, nikad mi još niko nije dao argument, zašto bi onda ljubav prema partneru, kad pričamo o emociji ljubavi, bila drugačija? Zašto sad ljubav prema kućnom bincu, bakama, dekama, mama, tatama je trajna, stabilna, i nije tako ludački strastveno, prema partneru očekujemo da nas to razvali i da nas drži do kraja života. Kažem, niko mi do sad nije dao argument i dobro, to je dobro, niko ne dao argument, znači da malo to preispituju ili u sebi govore da šta ovo budala priča, reće naglas, bilo kako bilo, eto, to je negde, ja sam to izučavao i ljudi koji su se obrušili na koncept zaljubljenosti i targetirali zaljubljenost kao najveća krivica partnerskih odnosa, ja to nisam zdravo za gotovo, ja sam to preispitivao, pa sam ja imao svoj otpor i meni se zaljubljenost sviđa. Ja sam se zaljubljivao. Ali vremenom sam stvarno iskonski prihvatio taj koncept i snažno zagovaram da je zaljubljenost apsolutna stranputica, a da je ljubav prava stvar.
E, ja ću da te malo ovde sad... Probaću, ne, neću da te napadnem, nego ću da te osporim. Fora je u tome da međioničar kada izvodi magiju, svi ostali su očarani, on zna kako izvodi. Hoću da kažem da možemo da postanemo međioničari, odnosno da možemo da budemo zaljubljeni, a i dalje da znamo u što se upuštamo i da i dalje gajimo ljubav kroz zaljubljenost. Znači, možemo da budemo zaljubljeni, što će kratko da traje, opet se slažem, ali da vrlo realno sagledamo tu drugu osobu i da znamo šta da nas očekuje. Misliš, zaljubljenost kao faza pre ljubavi. Kao faza pre ljubavi, a dobro, to znači kao da kontrolišemo svoju zaljubljenost, da je osvestimo, kontrolisana zaljubljenost, tako je, znači kao mađioničan. Da, razumio sam šta si rekao, mislim da u praksi jako u stvari teško. Teško. Da, to je znači da vi vidite nešto da nije tako kako vi vidite i da osvestite, dobro, vidim nešto što ne postoji, malo sad uživam u tome, ali da, može to u principu da se desi, u praksi se ne dešava, obično se dešava da ljudi imaju tu pogrešku, još jednu logičnu, što veća zaljubljenost, to je bolji partner za mene, što intenzivnije osjećaj ovde zaljubljenosti, to je bolji partner po mene. Pa znači, mala zaljubljenost, mala šansa da je pravi partner, velika zaljubljenost, velika šansa da je to pravi partner za mene. I kažem, zaljubljenost preko svojih mehanizama, projekcije, idealizacije, nikako nije put da mi izaberemo pravu osobu. E sad, još jednom samo da spomenem, tu ljudi stvarno budu gadljivi na taj kao racionalni pristup, ali u stvari koncept ljubavi je veličanstven i baš je on manje sebičan, ako se zaljubljenosti je sebičan i voleti i dajiti emociju ljubavi uopšte nije lako. Stvarno je lakše zaljubljivati se, na svaki 6 meseci se zaljubljivati, to je lakše, a voleti nekoga, pa to voleti 30 godina, pa imati neke određene amplitude ljubavi, znači čuvati to trajnije, pa malo padne dole, pa to je jako težak koncept. Ne znam koliko su ljudi spremni na to, oni koji se čvrsto vežu u zaljubljenost, oni nisu spremni stvari da vole, glorifikuju zaljubljenost, ja nemam ništa protiv, mislim, u principu, ko sam ja da bilo kome dajem kontrargumente, ja eto dajem neka razmišljanja iz nekih teorija, pa ko kako želi. I još jednu stvar važno da naglasim, zaljubljenost je pozitivna stvar kada je u pitanju razvojni period. Znači neki pubertet, adolescencija, zaljubljenost je tada poželjna, zato što je to put, šansa da doživimo jednu zrelost, da se integrišemo kao ličnost i sazremo, ali ako se negde od 25 na gore, 30, 35, pa neko i sa 50 intenzivno zaljubljujemo, to bi otprilike, ovo grubo zvuči, ali ukazivalo da ta osoba nije u potpunosti zrela i nije integrisala, što mi kažemo, svoj ego. Tako da, eto, sutra je dan zaljubljenih, a ja ovako o tako divnoj zaljubljenosti. Upropastio se. Upropastio se. Prilike, čuli smo sad razliku između koncepta zaljubljenosti i ljubavi, pa ako imate nekakva pitanja da postavite... Ili komentar, ne mora pitanja. Da, može komentar. Neko vaše zapažanje na osnovu ovoga što smo mi sad govorili večeras.